Neke slina mi sad na nas ne se dobiše. Nije nam... Stvarno je ludo. Moki, haj pusti ga. Hajde, Moki. Vidimo, otvorimo usta, majka će zubi. Mogu neko učio se zvalja. On te se... Ja bih prihvatio ovaj amandman, ima smisla s obzirom da se u tenderima prilikom privatizacije da se uvek uključivao član sindikata. Dakle, jedan od članova komisije je uvek bio predstavnik sindikata preduzeća koje se prodavao. Ali ima jedan problem. U ovim javnim nabavkama imate, naći ćete javne preduzeće koje će vršiti javne nabavke koje uopšte nemaju sindikat. Dakle, nije obaveza zaposleni da budu članovi sindikata, niti obaveza javnog preduzeća da taj sindikat ima. Jer imaš javnih preduzeća, recimo za urbanizam i tako dalje, koji će vršiti javne nabavke, koje imaju dva zaposlena i uopšte nemaju jednog člana sindikata. To je ona dilema koju sam ja imao prilikom čitanja ovih amandmana juče kad smo imali onu pauzu. Dakle, amandman je sasvim uputan, ali se bojim stvarno da ima firmi koje nemaju sindikat, a šta ćemo onda pošto je ovo obavezujuće. Zahvaljujem. Gospodin Marinković. Evo ja ću samo kratko, zahvaljujem gospodinu Moki, Rističeviću Moki, naravno Moki. na razumevanju i na jednoj korektnoj diskusiji. Član Komisije za javne nabavke iz redova reprezentativnog sindikata ili u dogovoru reprezentativnih sindikata kojih ima više, naravno, sve je moguće. A samo sindikalne organizacije, sindikalnog organizovanja, naravno, neće biti ni mogućnosti da član komisije bude reprezentovan, dakle i da bude iz sindikata ili saveta zaposlenih ukoliko on postoji u preduzeću. Znači, naša namjera je bila da tamo gdje sindikati postoje, da obavezno... Mokica, što si to radio? ...i kvalifikovan predstavnik Jo, jesmo iš valja obrati na pred usta. procesu kontrole trošenja sredstava tog Ti sad svi on briše. Vodi, Moki. na taj način maksimalno mogli da podignemo kompetentnost, kapacitet i ono što je najbitnije, dođi. umanjimo mogućnost za koruptivne radnje u okviru trošenja budžetskih sredstava i budžetskog novca, jer bi imali dve strane, imali bi predstavnika menadžmenta, imali bi predstavnika sindikata, tako da bi na jedan kvalitetan način mogli da umanjimo mogućnost